Kad bi birao opet život iz početka, možda bi opet izabrao Veljka i Aleksu. Ja sam Aleksa, imam 10 godina. Ja sam Veljko i ja imam 5 godina. Četvrju stvari. To je retka bolest koja ugrožava mišiće, oslabljuje mišiće bilo kojih delova tela, bilo kojih funkcija. Sad nisu u pitanju samo ruke ili noge, i srce, mišić, i plućni mišići. Mi smo saznali za dijagnozu tek 2015. godine. Do tada smo imali, ja ne znam, preko 15 različitih dijagnoza. Kad odete kod doktora, oni vama kažu trebaju vežbe. Ali znate, mi nemamo salu. Ili znate, sad su popunjeni termini, pa ne znam kako ćete vi to da se uskladite. Ili nam daju vežbe, ali daju nam na Sokobanjskoj, koja je mnogo daleko. Onda smo bili prinuđeni da uzmemo privatnog fizioterapeuta koji je na neki način obučio mene. Pomogli su nam oko papira za kola, oko lica, oko procene invaliditeta, oko tih nekih pomoći na koje imamo pravo, a da nismo ni znali. Što se tiče tuđe nege i pomoći, odeš kod lekara, pitaš ga, ona kaže ja nemam pojma o čemu vi pričate. Mi najviše informacija generalno saznajemo roditelji od roditelja. Imamo ovde školu u Kotežu, ali nema prijelaza školi. Nemaju rampe, nemaju liftovi, nema se uslova. U Borči su nam izašli u susret. U vrtiću, to moram da napomenem, rekli su nam da imamo pravo da Veljko ima besplatan vrtić. Papirologija se čeka, čekate na proceduru, čekate na preglede, čekate da vidite da li ćete ući na spisak, čekate dok se to nešto reši. Vremena nema, vreme ponestaje. Znači, ja ne mogu da čekam mesec, 2, 3 ili da mi kaže, pa znate, biće za godinu, 2, 3, 5. Ja toliko vremena nemam. Onda ću izgubiti 2 dece. Ja do veka neću živeti. Ja želim da znam da tamo neko zna da u ovoj kući, nebitno i u bilo kojoj drugoj kući koji ima slične probleme, imaju takva deca koja će sutra ostati sama. Moja najveća želja je da dobijemo lek i da svi budu zdravi na celom svetu. Ja ću aikido da naučim. I karate i aikido.